kad odemo neko gostovanje, pa se vraćamo, pa zapevamo u kolima, pa nam bude onako srcu lakše. Po noći ja već nemam vina, ti to dobro znaš, po ljubce mi vrani, a mesto jedno dva. Kada čuje ta gitara svira, ti to dobro znaš, pokero, za tebe trebam ja. Išao u muzičku školu Jovan Bandur u Pančevu, pošto sam tamo išao osnovnu i srednju školu, i išao sam neke dve godine, sam učio klarinet, to je, mislim, neki treći, četvrti osnovni, ako se dobro sećam. Što ste iskoristili u šinama? Pa da, ne, to je čudno bilo nešto, ja sam krenuo stvari na gitaru, onda se tu pojavio neki profesor koji je bio tu na proveri sluha i ritma i rekao mom ocu kao, ja kao kratke prste, kao ne, treba malo duža šaka za gitaru, da li bi vam možda hteo klarinet? Tad sam prvi put čuo tu reč uopšte, ali sam bio u fazonu kao, pa aj, da, bi kao. Ispostavilo se da je to profesor trube koji svom kolegi namešta učenike, ali nema veze. Meni se to negde vrlo dopalo, ta prva godina i bio sam najbolji na klasi, kao toj maloj, na prvoj godini dobio sam klarinet od škole na korišćenje, a iz solfeđa sam imao dvojku ili trojku, na primjer. A sledeće godine je bilo obrnuto, išao sam na produžnu iz klarineta i polago sam u avgustu. I to mi je bilo strašno, jer sam bio odličan đak u školi. I kao više sam, pao sam na produžnu. Drugo polugođe, to je te druge godine sviranja klarineta, sam više igrao, više taj kofer služio kao stativa za fudbal u parku nego što je išao na časove zajedno sa mnom. Tako nešto, mislim, imao sam neki otpor. Međutim, kasnije mi je bilo žao, pošto klarinet je vrlo zgodan, može, ima istu ambažuru i vrlo sličan prstored kao i saksofon. Znači, ima gomila mogućnosti, ima čitav spektar instrumenta koji mogu lako da se nauče preko klarineta. Tako da, ali nikad nije kasno, ne znam, evo sad ga imam kod kuće, pa malo vežbuckam, nešto sviram, pokušavam da skidam neke stvari i tako. Zabavno mi je u svakom slučaju to. Oprosti mi, molim te, što nisam to što želiš, ti znaš da volim te, na neki način svoj. Oprosti zbog patetike. Kada je u klubu Stupica priređena prva od do sada niza zabava glumci pevaju, talenat Marinka Mačgalja zapazili su svi prisutni. Onda se po gradu pročulo da je on jednako dobar muzičar kao i glumac i da je još kao student za džeparac pevao po klubovima ili imao uz pozorišne turneje, na primjer po Grčkoj, i ugovorene prave takozvane tezgaroške svirke. Marinko Mačgalj bio bi, nažalost, u nevelikoj konkurenciji zapaženi među našim pevačima kao izuzetan, iako se odlučio za karijeru u drugoj umetnosti. Kroz pesmu, kaže, izbacuje iz sebe ono što ostane posle teških proba i predstava, a voli i da svira i peva sa svojim kolegama jer su oni ljudi nekako skloni i veselju. Rastao je na moru i stalno se vraća njemu, pa nas je i po zimi odveo na njegovo zabačeno omiljeno mesto gde sa prijateljima uživa i muzicira neretko i do jutra.
ja sam proveo detinjstvo, me vezuje za Kotor, ono, i evo vidite gde smo ovde, ja ne mogu od vode da odem nigde, tako da sam našao u Beogradu svoje mesto. I tamo, naravno, kad god idem, uvek se napravi neka fešta, ono, krug ljudi, mali, odabran, imamo tamo svoje mesta, konobu jednu, i onda tamo odemo, tamo, hvala Bogu, svi su u nekoj klapi pevali ili u horu, i šta ja znam, i moji drugari, i mamini drugari, i tatini, i sve se to skupi, pa onda, dokle trajem. Kad sam zaljubio se ja, zapita dragu, šta će se spi, da naša ljubav večna će bit, ona mi reče da. Uvek je bilo ono kao, ajde idemo na žurku, ponesi gitaru. Jezera se vra, to ne samo ti ja, da dobro će bit, jer zlo je se rasera, niko ne zna to. A meni se to par puta obilo u glavu, to što ja znam, jer recimo da sviram gitaru, recimo na žurkama, i onda kao, ajde, maki, uzmi, sviram, da ja sviram, i sviram, i sviram, i sviram, i celu noć sviram, i na kraju niti mogu da pijem, niti mogu da zapalim cigaru, niti mogu s nekom devojkom da, koja mi se dopadne nešto, jer prosto sviram. I onda se to tako, ostane sam. Ja već nemam vina, ti to dobro znaš, poljuce mi vrani, a mesto jedno dva. Predstava Šine, gledala sam je pre nekoliko dana i bilo mi interesantno, prvi put sam vidjela u stvari da se u predstavi neke brutalne scene prekidaju muzikom i to mi je bilo strašno interesantno. Kako vi to posmatrate? Pa to je bio neki, kako bih rekao, koncepcijski zahvat, da se ništa ne desi na sceni od svih tih strašnih stvari. Ideja Slobodana Unkovskog je u tome bila da se nema čina egzekucije, nego da sve to negde se ostavlja gledaočoj mašti na volju, pošto i sami smo se nagledali svega toga sasvim dovoljno i znamo svi o svim tim stvarima više nego što bi trebalo. Kada čuje ta gitara svira, ti to dobro znaš, Bokero, za tebe trebam ja. Te pesme znaju svi i negde imaju neku patinu i to što su tako to šlageri neki i tako te neke muzičke varijante koje meni se čini u današnje vreme deluju malo perverzno. Imaju nešto u sebi što je, s obzirom da su prevaziđeni, da su prošle i tako dalje, ima nešto u njima malo sad pervertirano, nekako malo drugačiji utisak stvaraju nego onda kada su pravljene. I mislim da su vrlo dobro izabrane i vrlo dobro iskorišćene i otprilike imaju negde zadatak da gledaoce daju gledaocu odušak u nekom smislu, a s druge strane mislim da je to sad tu ima, znači na kvadratno, na drugo koleno, deluju kao deluju još strašnije nego kada da smo prikazali sam čin nekog nasilja ili šta ja znam. Mada zna nisi, čekam kaos, se misli negde da i niču ćeš ti, te kiše gapi na oknima, zadnje su zebe u očima za poravljeni sti i zdaj. Go
Gotovo da i danas nema žurke na kojoj se, kada dođu na red balade, ne pusti barem jedno od Đavola. To je sigurno potvrda da je Neno Belan komponovao prave stvari. Nedavno je i posetio Beograd. Kada sam ga pitala šta jednog čoveka može inspirisati da napiše tako veliki broj lepih ljubavnih pesama koje se još uvek slušaju, odgovorio mi je da je ljubav bila i ostala za njega večna neiscrpna tema, pokretač i smisao života, osnovica svega, i dodao da je jednostavno po prirodi romantičan. Ima neke pjesme koje su inspirirane, koje sam napravio s nekim mojim doživljavim događajima i iskustvima u životu, a ima neke pjesme koje su jednostavno čista imaginacija, znači nekako moje sanjarenje. Ali se znalo da smo dogoditi da se i dosta godina nakon neke pjesme, no, kad je ona nastala, to meni u stvari dogodi. Prošle ljete prvi put smo svirali u Srbiju, u Nišu, bio je filmski festival, pa u okviru tih dana smo nastupili na onoj njihovoj tvrđavi gore, na ljetnoj pozornici, i bilo je puno ljudi i ja sam primijetio kad smo mi svirali te neke stare balade, su neke, nekima su suze išle na oči. Tako ta nekakva emocija je bila u zraku, baš interesantno. I to me onako bilo baš raznježilo, moram priznati. Nikada išao u muzičku školu? Nikada. Nikada. Samo su mi, samo mi je deda moj jednog dana kupio gitaru. I onda kao, šta da radim? Onda sam išao na neke časove kod nekog profesora. To je bilo, ja mislim, 89. godine. Išao sam jedno pola godina časove kod nekog profesora koji, ako ovo slušao, nek se ne uvredi, ništa nisam učio kod njega. I tako je ta gitara posle toga stojala jedno godinu dana i onda, znaš kako već kreće, onda je još neko počeo da svira iz mog društva, pa smo onda zajedno, pa smo skidali pesme, pa ono malo sluha, znaš, skidaš brzo i tako to krenulo i eto. Moji mjeseče, evo pada veće, a gdje si ti? Suda tama, moja draga sama, miše. Cvijeće prava, naša se noća smala. Ej, gradovi, kuli me polovi drumovi. Primom sam imitirao Zdravka Čolića u pesmi Glavo luda, kada je onaj, kada igra sa sedmoricom mladih u ulozi Lokica, pa je to bilo potpuno onako, ljudi, ja nisam se nadao tolikoj reakciji, ali to je bilo kao ono salve smeha, i tako da mi je to pomoglo da posle u i užem izboru da ovaj, da prosto lakše prolazim to. Hladne ruke, hladan san, hladne usne svaki dan, samo to si dala ti, zbog koje živim ja, o ne, ne mogu više, ne mogu da te volim, odlazi sad. Zajem zvezda ove noći, što moje nosi mi, dragim likom u samoć.
noći pesna. Zaključila sam da glumci ipak vole da pevaju, iako nisu svi Barbara Streisand i to sam primetila, ali vole i čini mi se da to prosto kao da jedva čekaju da se dogodi neka predstava u kojoj će moći da pokažu i svoje glasovne mogućnosti. Da li je to istina? Pa jeste, jeste. Mislim, muzika je čudo jedno prosto i pogotovo ja sebe ubrajam među te koji nisu Barbara Streisand. I s druge strane, ako nešto navežbam, mogu da otpevam i negde mi je to onako drago da to pokažem i da mogu, a muzika kao izražajno sredstvo, kao nešto čime možeš da postigneš neki scenski efekt je užasno pogodna, kako da kažem, jer takva kako je, ima te tonove, ima neke fiksirane, kako bih rekao, fiksiran neki jezik, a opet sve možeš njime da kažeš. I onda prosto onako glumački dragoceno je iskustvo otpevati na sceni nešto što je nije samo pesma, nego je i u funkciji nekog glumačkog zadatka i tako dalje. Prosto onako jedan fini način da se izrazi emocija i nešto što je zgodno za tu situaciju, mislim. Što reka šumi ove noći, što moj nosi mi, i gluma igra na sceni dođe kao nekako neka svirka, neka vrsta svirke, vrlo je to blisko. Ja sam često razmišljao o džez glumi, da li je moguće da se odigra nešto što i da se govori kako je, nešto što... Improvizaciju? Pa ne samo improvizaciju kao improvizaciju, odlaženje van teksta i to, nego tonski, ritmički, da se uspostavi taka neka vrsta igre, što bi bilo komplikovanije od muzike, jer bi imali i taj potekst i tu neku celu priču koji ide oko toga. I tako neka razmišljena, da li je to izvoljivo, on sam jednom video Peru Kralja, koji je na dodeli neke nagrade govorio samo naslov, da li je moguće drugovi da smo svi mi volovi. To je naslov neke njegove predstave, ali samo to je govorio nekih 5 minuta, krećući od da, pa da li je moguće, pa tako varijacije na temu i to mi je bilo nešto vrlo blisko tome. Sa sunčevim zrakom doći će dan, a sunčevi zraci da će dati. Iz rodnog Splita ocelio se u Rijeku gde je osnovao bend Fiumensi. Fiume je stari naziv grada Rijeka, tako da se Fiumensi prevodi kao Riječani ili ako se igramo rečima, prevešćemo iz engleskog kao nekoliko ljudi. Sve pesme Fiumensi su pisali i stvarali uz pogodnosti života na moru, pa su se brodom otisnuli na pučinu, želeći uz visok nivo koncentracije i celodnevno muzičko druženje. Moram da priznam da sam bila pomalo ljubomorna kada sam čula da ste pravili pesme na brodu za novi album. Da, bili smo inspirirani stvari načinom rada kako to Rihard Bregović radi sa Bijelim dugmetom. Ono, kad sam bio klinac, sam bio veliki fan Bijelog dugmeta i onda sam uvijek pratio sve što se s njima događa i primijetio sam da ono, prije nego što će pripremati novi album, da cijeli bend se pokupu u nekakvu selo, ne znam, u Bosni gore, u prirodu, jašu konje, ono, sad mi je tako lijepo bilo. I sad, kad sam sa svojim ovim novim bandom Fiumensi htio raditi novi materijal, onda smo mi razmišljali također o tome da kao da se povučemo van grada u nekakvu prirodu, divljinu. Taj brod je bio baš pogodan za ono što smo mi htjeli, znači da se utrpamo nekako sa tim našim instrumentima i idemo malim studijom.
I onda smo se otisnuli. Pa onda bi prošao neki ribarski brodić, pa smo onda kupovali neku svježu ribu koja se još tamo pračekala i tako super je bilo. I onda smo baš uživali raditi materijal, ja mislim da se to možda i čuje. Večeras prvi puta, mojih je 5 minuta, evo me snima televizija. Čini mi se da jedino što ti je zasmetalo u Beogradu je hladnoće. Pa da, ja sam ono mediteranac, dalmatinac i tamo se rijetko kad spušta temperatura, čak i kad je crna zima ispod 10 stupnjeva. A jedino što mi imamo buru, a to je stvarno kad zapuše buru, onda može biti 10 stupnjeva, ali nema te odjeće kojom se može čovjek zaštititi kvalitetno. Kavana, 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 pivan ja. Kad sam bio klinac, išao sam na koncert u Đavola, par puta su dolazili u Pančevo, pa ja sam tamo živio, pa smo tamo išli, išao sam da u to vreme, eto baš Đavola sam slušao, ali nisam za, što je bliže popu, meni je dalje, onako, ti Đavoli su bila neka granica. Pitam zato što je i Neno Belan gostu aranžmana. Je tako? E, pozdravite ga, bilo je to sve vrlo, vrlo zanimljivo. I mislim da je to, da su to vrlo dobro radili i da su se čuvali baš te eto granice da ne pređu u ono. Čak su uspevali da sviraju melodije koje su te vrlo poznate i nekako ceo taj sklop se pravi za čas, ali opet da imaju neku težinu u tome, ima neke masti, kako bih rekao. Da, podelo su svoje vreme. I momci matori, i na super manivari, oni jure sure mlade, u ritmu manivari. Obavezan deo naše pripreme pred predstavu je i ta priprema tog muzičkog, tako da kažem, dela. Uvek prođemo sve pesme koje izvodimo u predstavi, a potkrade nam se nekad ono kad smo inspirisani. Sve devojke, matore, treba da se zatvore, da ne jure mlade momke, matore, devojke. Rađa se repertoar za gostovanja, znaš, kad budemo išli ono u kombi, u autobusu, šta ćemo sve, kako ćemo prekraćivati vreme u putu, tako da to nam i opustimo se pre toga i onako se napravi jedna celina koja treba i u predstavi da se održi i tako izađemo pred publiku i bude nam super. Ove noći jedna žena mirno spava, na jastuku rasuta joj kosa plava. Marinko Mačgalj voli da izvodi i ono što njemu možda generacijski ne pripada, Arsena Olivera. Ali te pesme su, kako kaže, prava dela i razlikuju se od onih mnogih danas na brzinu i bez smisla napisanih i sa sramotno malo talenta otpevanih. Verovatno da će one lepe Arsenove i činiti deo njegovog repertoara koji priprema za 8. mart kada će u klubu Stupica prirediti svoje solističko muzičko veče. Prvo izvodio nekada ženu zelenu i jedva da sam se i setila. Jer ta pesma opet, nažalost, daleko bolje zvuči kada je nonšalantno izvode glumci zakrevajući se za predstavu, nego u nekada, barem meni, nikako omiljenoj originalnoj verziji. Snimali i tokom zagrevanja za predstavu, moram da priznam, pošto smo vas malo poremetili, da to nije bilo klasično vaše zagrevanje, ali kako to ide kad se pripremate za predstavu? Ili svirate samo ono što je u predstavi ili se tu potkrade još nešto? Pa ja isključivo znam ovo što sviram u predstavi, tih nekoliko tonova i tu neke varijacije na temu, nazovemo. A Marinko Mačgalj, na primjer, svira što mu padne na pamet ili ono, može da svira Ptičice iz parka, ono, sve što čuje može da odsvira. Boris Milivojević takođe,
Sergej svira gitaru godinama, nešto tako. Đuričko isto može, mislim, harmoniku, gitaru, drombulju i još koješta. Tako da, ovaj, vešti su to, u tome od mene. Idemo na Mars, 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 samo on, samo on, za mene je on, samo ja, samo ja, za njega stvorena. Ali mogu da pevam i mogu polako, ovaj, kad bi potrebalo to uvežbavanje, mislim da nekako čudno to, mora, izgleda mora se vežba. Ovaj, kad smo se dogovorili da sviram taj klarinet, onda sam jedno popodne, ovaj, nekoliko dana nisam uspevao ništa da odsviram, pištao mi je klarinet. Ja sam jedno popodne vežbao jedan sat vremena i to veče na probi smo odsvirali tu temu koju sviramo u predstavi. Leglo je, krenulo je nekako, samo se otvori, to je neki super osjećaj, tako, ovaj, čudan je, prosto onako, radiš, sviraš, kao sve, ništa, jednom krene ton i krene nekako, krene svirka i to mi je onako super. Koji svemu najbolje spoji ta dva, kada se ima i jedno i drugo, znači kada pevač ima neke, uslovno rečeno, glumačkog talenta, pa negde uspeva i da se uživi u to o čemu priča, kao što je, na primjer, umeo Đorđe Marjanović, ne znam, da doživi nekako pred svima sve to što peva, i ovaj, ne samo, znači, melodijski i ritmički, nego i sa nekom tom, ovaj, kako bih rekao, emotivnom potporom i tom, znači nekim filmom u glavi svega toga. O Kero, draga moja Kero, reci mi nežno, a da je sve to san. Mnogo noći ja već nema mira, ti to dobro znaš. O ljubce mi vrati, a meso jednog dana. Prepoznajem kad neko ima potrebu da napravi pesmu, znači kada je to nastalo iz neke unutrašnje priče i neke želje da se nešto izrazi, kaže. Ovaj, i u tom smislu mogu da slušam sve vrste muzike, samo mi je ovaj, važno da postoji ta neka iskrena namera da se nešto kaže i da se nešto muzikom dočara. Kada čuje za gitara svira, to dobro znaš. O, Kero, za tebe pevam ja. Što to čine, ulazi u odzor predstavišnjine. Ne bih zbogljala sve češće imali utisak da melodija nestaje.